I pozdrav svima, ja sam Nevermind, gledate drugu epizodu Skywarsa na mom kanalu, pa da krenemo. Idemo, i evo ga. Ovaj klip, sad snimam ga, sad je nedelja, ali vjerojatno ga neću izbaciti u nedelju, vjerojatno ću sutra, pošto je jako kasno. I s obzirom da je jako kasno, malo nas je na serveru, pa će i malo više da sačekamo, ali ovdje nas treba, evo ga, još jednom treba da uđe, pa da krenemo. Snimat ću jedno ili dve Skywarsa, ne znam, zavisi koliko bude trajalo. Ajde više. Opet 5 sekundi, mrzim kad neko izađe u posljednjoj sekundi, najgori osjećaj. Evo ga. Vidimo što vidimo, kameni mač, dobro je. Ovdje, nije loše. Ti ne trebaš, ti, i to. Ti, 1, 2, 3, tebe tu. Evo ga, sad idemo po onaj naš chest prvi. Vidimo što u njemu ima. Skloni se, bre. Ne verujem da će mi... O. Ne. Bravo. Diamantski... Ne. Šta oni mogu? Jedva sam ubio ovog lika. Stani, treba mi ovo. U stvari ne treba mi. Koliko nas je stavio? Četvorica. Ja malo da uredim inventar, u stvari ne treba mi ništa da ovdje. Ovog sam ubio za malo, znači gdje je zlatna jabuka, ovdje je bila. Padni, pao je. Ček da ubijemo ovu dvojicu. Ajde, umri. Padni dole više. Šta je ubilo? Dobro, ajde, još jedno ćemo da snimimo. Koja je ova mapa? Da, ovo je ona mapa na kojoj sam 2 puta pobedio prvi put. Ovog puta mnogo brže ulaze. Hvala Bogu, da ne čekamo 10 minuta. 4, 3, 2, 1... da, i za razliku od prošlog puta nisam snimao Hunger Games zato što nas je bilo previše, a sad ne snimam Hunger Games zato što nas je toliko malo da mora mnogo da se čeka za pojedine arene. Znači, stvarno nikako da se uklopi da snimam Hunger Games. Kameni mač, dobro je. Ti bi mi bio koristan. Ti. I to je to. Prvi, drugi. Eto. Idemo dole, ja nisam inače znao da ovdje ima chest isto. Ovdje goldenka. Luk nema nikakav, nema. Pa ne treba mi ništa više, zove šta. Možda kao web, mada to ne znam dobro baš da koristim. Ajmo da ubijemo lika tamo. Ne, dobro je. Pao je dole. Bolje da se sklonimo odavde. A on je krenuo onim putem. Ja ću onda ovim. Sad treba mi da pojedem nešto. Nemam nikakvu hranu, joj. Imam pre. Dobre. Da ne krene on za mnom ovde. Nije otišao, dobre. Koliko li nas je ostalo? Pa nije nas puno sigurno. Da li je ovaj ostavio? Da li je ostavio neki luk? Možda je našao jedan pa ima duplikat ili šta već. O majko, mu nema nikakvog luka. Možda... Šta je se ovo čulo? Neko se teleportuo. Ajde siđe ovdje dole pa da vidi šta će te sad čeka. Što idete ili se teleportu? Gdje je bre ovaj? Ne, bolje da se vrati do u stvari.
Možda im bilo korisno ove knjige. Da li imam? Nemam. Ajde, sigurno ima negde za enchantovanje. Onaj potion. Da li je moguće da nema nigde? Nema nigde ni luk. Filma. Dobro, ništa mi više ne treba od ovog lika. Idemo dalje. Idemo tamo. Koliko li nas je živih ostalo pitanje? Gdje je onaj tamo? Tamo je eno ga. Znači odlazi. A mi idemo za njim. Dobro, sad lako. Ovaj je baš ispraznio, verovatno možda ima neku strelu. Ovaj luk, kakve crne strele. To mi reci. Ne više ništa. Dobro, evo, sad idemo da ga gađamo strelama. Gdje li je on? Evo tamo. Olši precizan. Ovo je bio mnogo precizan. Ovo me neće pogoditi skorije. Čini mi se da je sišao. Ne, uviše malo. Ne! Od čega mač on ima? Kako su? Pobedio sam, Ne mogu da verujem, samo smo nas dvojica ostali. Pa dobro, ovo je bila kratka. I dobro, ovo je bila jedna pobjeda i jedan poraz, mada meni se čini da je ova prva bila bolja, iako je ovo drugo bila pobjeda, šta jednog sam ugubio, čini mi se. Ne vezi, to je bilo sve za ovu epizodu Skywarsa, lajkujte, šerujte, subscribeujte i pozdrav.